pokušavam da pitam nešto čoveka, već ono, ne mogu. Šta vam je to uopšte? Inkubator, šta mi je inkubator? Gledaj kako radi Perpetuum mobile. Najjeftinija mašina na firminu struju. Idem da pišem pa ću da se vratim. Najkvalitetniji inkubatori u Srbiji. Za 56 i 100 kokošijih jaja. Rađeni od vlagootpornih materijala sa digitalnim termostatima. Da nema možda Star Wars Millennium Falcon? Stani, ostavi sija! Ne diraj ništa!